Pozdrav svima, ja sam Hala, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal i dobrodošli nazad u moju Make-up YouTube bazu. Kako sam svaki put da kažem identičnim tonom. Danas vam pričam o svojim paletama koje sam dobila i kupila u 2020. godini. Ispred mene se nalazi 7 paleta, većina njih su zapravo pokloni, tako da to je objašnjenje zbog čega ja imam 7 novih paleta u godini u kojoj sam lično ja provela najveći mogući deo svog vremena u karantinima, lockdownima i slično. Palete su poređane po redosledu, onako kako sam ih ja i dobijala i kupovala, pa hajde da pređemo na stvar, da vam kažem te neke svoje finalne utiske, vrede, ne vrede, zbog čega vrede, zbog čega mi se dopadaju, ne dopadaju i slično. Prva moja paleta u 2020. godini je ova Revolution saradnja sa influencerkom Tami. U pitanju je Tropical Carnival Shadow Palette. Ona izgleda ovako. Ovo je fantastična paleta, obožavam ovu paletu, nije prosto bilo, ne da kažem prilika, bilo je prilika, ali prosto nije bilo toliko inspiracije 2020. godine, bez obzira na to što godina ima 300 i kusur dana, jednostavno kada ste u karantinu nemate baš puno inspiracije da koristite ovakve boje. Inače ja obožavam boje i obožavam lukove u boji, ali jednostavno ove godine mi nije bila moja godina za te stvari, nisam je previše koristila, jesam je naravno isprobala. Ovo je paleta koja sadrži i pigmente, znači morate da pazite zato što neke od ovih boja ostavljaju na kapcima tu onu flekicu, da kažem crvenkastu, koja se skida nakon jednog dana obično. Šimeri nisu nešto sad, da kažem, revolucionarni, nemaju previše svetlucajućih čestica, ali se lepo reflektuju. Pigmentacija ove palete je fantastična, lepo se nanose šimeri i prstima i četkicom. Što se tiče mat nijansi, one su takođe jako lepe, jako su puteraste, divno su pigmentovane. Suočovat ću vam, na primjer, neke od njih koji se meni najviše i dopadaju. Ove plave su takođe fenomenalne, ljubičaste, zelene. Ukoliko vam trebaju boje, ukoliko volite boje, ovo je zaista paleta koju ja preporučujem od srca. Nema joj prosto zamerke, sve boje su fantastične. Ukoliko želite neku paletu koja ima boje ili potrebne su vam, na primjer, boje, ukoliko ste recimo artist, ne radite previše sa bojama, ali kada radite potrebne su vam dobre boje, ovo je definitivno paleta za vas. Nema potrebe da naručujete neke veće, jer možete savršeno da uklapate sa ovim nijansama, ima većinu tih nijansi koji su vam potrebne. Žuta je takođe fantastična, sad ću vam pokažem. Pošto je jako teško da žuta bude dovoljno pigmentovana, ova je baš onako kako treba. Senke nisu ni malo suve, ja sam 200% zadovoljna ovom paletom i nadam se da će ove godine biti prosto više radova što se tiče nje. Mislim da je cena negde do 1500 dinara i ja sam je videla u Aleksandar Cosmeticsu. Sljedeća paleta koju sam takođe dobila za rođendan uz ovu Tami, u pitanju je ova Revolution Forever Flawless Constellation paleta. Takođe, prosto nemam zamerke za ovu paletu. Jedino što je sa njom, da kažem, onako nezgodno je što je onako haotična je i ne vidite iz prve nešto previše kombinacija koje možete da pravite sa njom, ali možete. Može da bude i za one onako prirodnije lukove ukoliko želite, a može da bude i onako baš ekscentrična. Ono što definitivno najviše privlači svakoga je verovatno ova pink nijansa. U pitanju je pigment i jako je dobra i pigmentovana. Ovaj pigment ostavlja stain na očima, tako da treba da pazite kada je koristite. Ako planirate da se šminkate pre podne pa da idete negde napolje da skinete tu šminku, definitivno to vam ne preporučujem nikako. Što se tiče recimo drugih nijansi, ova je takođe fantastična, roze sa nekim onako pink odsjejem. Onda ova Teket je predobra, nju sam baš koristila, ljubičasta, ili recimo ova Tirkizna, sve su jako pigmentovane, sve su jako lepe. To su više onako neki šimeri koji samo imaju odsjej, ne reflektuju se previše, ali vidite kako je ova dobra.
predivna. Što se tiče ove palete, također veoma dobra paleta i mogu divno asteroid nijansu koja je onako skroz nude, prirodna, prelazna, fantastična. Ima također i brown i bordo što je daje onako prostora za neke klasične lukove. Također ova Celestial i Harp, sad ja držim naopako, ali čitam vam. Celestial i Harp su odlične nijanse, Cluster, Mercury, one onako lepe srebrne, ali ne one svetlo srebrne, nego onako tamnije koje se savršeno uklapaju s crni smoky. Znači ova paleta je onako neobična, nije nešto što bi vam završilo mnogo posla, ali ukoliko imate već dovoljno paleta sa drugim nijansama, ova može da vam bude onako baš dobar dodatak, da možete sa njom da pravite neke neobičnije lukove ili da uklapate sa prirodnim nijansama. Ova ljubičasta zaista može da vam završi sjajan posao, ili ova tirkizna, to mogu da budu neverovatni lukovi na očima koji mogu mnogo pažnje da skrenu, da izgledaju jako lepo, a da to zapravo nije ništa previše ekscentrično, nije ništa što bi vas odvelo u neki ekstrem, nije nikakav cut crease ili bilo šta, znači to je samo sinka u boji koja može da bude fantastična. Ova paleta, znači, nije ono kao da je odaberete ukoliko baš nemate previše paleta i niste previše spretni, ali je dobar dodatak i dobro je, na primjer, da je kupite za poklon nekome ko, eto, ima palete, kao što recimo sam ja dobila na poklon, ima palete i onda u ovoj ima savršen dodatak i neke nijanse koje mogu jako dobre lukove da prave. Sljedeća paleta u pitanju je ova Ingrid Colors Matte and Glam paleta. Ova paleta zapravo ima samo jednu mat nijansu, tako da ne znam zbog čega se zove Matte and Glam, jer je samo ova nijansa mat, sve ostale su shimmery. Ova paleta je jako dobra, ali su joj senke malo previše suve, znači valjalo bi da se stavi neka vlažnija baza na nju. Ova nijansa je fantastična, jako je podsjeća na one čuvene nijanse od Kim Kardashian. Zatim ova nijansa jako lepa, ova nijansa je prelepa i sjajna je kao highlighter, međutim kao što možda možete i da vidite, onako prilično su kredaste nijanse, jako se mrve i dosta su suve, znači to je bukvalno ta jedna mala zamerka za ove palete, ali Ingrid palete su, koliko ja znam, jako dobre i znam da ih devojke stvarno obožavaju. Što se tiče ovih nijansi u boji, stvarno nemam zamerku, ova je isto fantastična nijansa, ali kažem, samo je ova nijansa mat, dakle sve ostale su shimmer, zbog toga mi ime Matte and Glam nije jasno. Nazivi su mi jako simpatični, vrlo su onako, da kažem, najprostiji mogući. U pitanju su Shy Girl, Smart, Elegant, Romantic Lady, Crazy Dancer, Happy Mom, ova nijansa se zove Happy Mom, Active, Dreamy, Wild i Pretty Woman. Znači ono, držali su se klasike, kao ništa nije specijalno smišljeno, ali je paleta jako lepa i onako je, ima, da kažem, te boje koje vam zapravo i trebaju da napravite izlet u luk u boji, ako sam se dobro izrazila. Znači, ako imate neku prirodnu, neutralnu paletu, ovo su zapravo te boje koje vi kombinujete sa brown bojama, koje vama zapravo daju taj detalj, da kažem, tu mrvicu boje što se tiče lukova. Tako da ova paleta također može da vam završi pristojan sasvim posao ako ne želite da budete, da kažem, overwhelmed, na primjer sa ovakvim, sa ovakvim paletama kao što je Constellation. Prosto ne znate šta biste kao uopšte sa njom odradili. Ova paleta je onako prilično suptilna i svedena je i jednostavno tu su vam te boje i onda možete da imate onako pregledniju neku predstavu. Bože, šta je ovo sa mnom? Ne zamerite mi, napolju je toliko mračno, meni se je toliko spala, jedva sam odlepila oči danas. Dakle, hoću da kažem da je paleta svedenija i jednostavno ne boli vas glava, sve što vidite ovde možete da upotrebite. Sljedeća paleta, mislim da po redosledu, je ova. I znači ovo je još jedan video u kojem ja pričam o ovoj paleti za koju znate da je apsolutno obožavam. U pitanju je Revolution Forever Flawless Optimum paleta, to je ista, dakle ovo Forever Flawless, ovim metalnim pakovanjem je njihova. Ova paleta je fantastična,
ne znam ni da li da vam pričam, da li da vas ubeđujem i dalje koliko je ova paleta fantastična. Znači, mislim, moje obožavanje ove palete je beskrajno. Znam da sam neki od vas navukla na ovu paletu i drago mi je zbog toga, zato što dosta puta devojke imaju neko, da kažem, negativno mišljenje ili kao neko neodređeno mišljenje o brendu Revolution i iskreno ja sam sigurna da je to samo zato što je Revolution kod nas prosto dostupniji. Kada bi se Revolution samo naručivao, mislim da je potpuno druga priča bila sa ovim brendom, zato što njihove palete su toliko dobre i toliko povoljne, vi ranije niste mogli da nađete tako pigmentovanu paletu, prosto bilo je nemoguće. Njihove palete su od samog starta dobre, a često vidim kao pa ja nisam nešto za Revolution, ja nikad nisam to probala jer ne bih da probam, samo zato što je Revolution dostupan. Kasnije ću vam reći nešto za jednu paletu i baš ću se osvrnuti ponovo na ovo kako bih mogla da vam zaključim to mišljenje što se mene tiče. Fantastična paleta, definitivno. Rekla sam da je ovo moj favorit godine zato što ja nekako lepšu, prirodniju paletu nisam skoro videla da je neko ovako lepo sklopio boje. Kada bi H&M brand sklopio ovako boje, znači to bi bila bomba. Zamislite samo da je ovo Denona paleta zapravo. Znači, sigurna sam da bi bila apsolutna bomba samo zato što je to Denona. Znači, treba primetiti neke stvari, treba malo, da kažem, posmatrati brendove sa neke neutralnije pozicije. Nema veze da li je to Revolution i prodaje se u Liliju, ovo je i dalje jako kvalitetan brend. Ja imam, ne znam ni samo koliko, nekih možda 7 ili 8 njihovih paleta i od toga su 7 ili 8 dobre palete. Sljedeća je Fenty Beauty paletica broj 10 Money. Ja sam ovu paleticu uzela zbog zelenih nijansi, htjela sam zelene nijanse i zbog toga sam je naručila. Paleta je ovako prilično plastično pakovanje. Ovdje iza ona ima te, ja sam mislila da je to magnet pa se one zakače jedna za drugu, te snap palete, međutim nije magnet u pitanju, nego pretpostavljam da se zavuku, ne znam, nije ni važno. Pakovanje je plastično, jako je mala. Što se tiče količine senki, one su po 1 gram i to je sasvim korektno. Sad, ova paleta košta isto kao, na primjer, Hudine mini palete. Ja mislim to je tih nekih 27 evra. Na primjer, košta skoro isto kao Soft Glam mini paleta, koja košta, ja mislim, 30 evra, a ima 8 nijansi. Da li je ova paleta bolja od Hudinih mini paleta? Iskreno, mislim da nije. Ja sam je kupila zbog ovih zelenih i tako sam i koristila. Znači, koristila sam zelene nijanse, zadovoljna sam. Mat nijanse su jako suve. Nećete dobiti na prvi swatch neku kao wow, više mi ostane od Revolutionovih nego od ovih njenih strašno suve na prvi swatch nijanse, dok su šimeri odlični. Jako sam zadovoljna šimerima. Ova zlatna je nijansa katastrofa, zaista. Mislim, nikad je neću iskoristiti jer prosto krupna je, krupno mlevena i izuzetno zlatna, ali dobro. Da li bih ovo kupila ponovo sada? Iskreno ne znam da li bih je kupila ponovo za taj novac. Ovako malu paleticu sa 6 panova, ne znam, ali nisam nezadovoljna. Znači, sa četkicama se sjajno blendaju ove mat nijanse, samo treba malo, ipak treba raditi sa njima. Nije ono kao da u 2 poteza završite posao, treba malo raditi sa njima. Kad se blenduju, ali se ekstra blenduju zaista. Znači, ove dve, ova zelena mat i ova brown, ja sam sa njima pravila, ne znam da li sam neki look ponovila više puta u poslednje vreme od tog maslenastog luka, tako da ova paletica je onako lepa, sviđa mi se što imam u kolekciji. Da li bih kupila još neku Fenty paletu? Mislim da sam ranije rekla da bih, ali mislim da ne bih. Ne znam da li bi mi neka prosto bila, da li bi mi neka kombinacija boja bila toliko primamljiva da ja sad kupim za taj novac još jednu ovako sa 6, mislim da ne bih, tako da ne znam kako da vam definišem, meni se sviđa, ali da li bih vam preporučila da eksperimentišete sa ovim paleticama, da dajete novac, osim ukoliko ne želite, na primjer, kao ja što sam želela zelene nijanse, mislim da nećete biti oduševljeni.
jednostavno to je neko moje mišljenje što se tiče ove palete nakon nekoliko meseci. Sledeća paleta, sad da li ćemo koja mi je prva stigla ili koju sam prvu kupila, hajde ovako ćemo, sledeća je Soft Glam paleta, ovo je definitivno najveći pogodak ove godine. Paleta je u svakom smislu fantastična, jedina joj je mana što se zaista rasipa se, ali nije to toliko loše uopšte, laka je da se počisti posle toga, pigmentacija je fenomenalna, blendanje je fenomenalno, paleta bukvalno senke same radi svoj posao, znači potpuno sam oduševljena, crna je jako crna, sve ove druge nijanse su predivne pigmentacije, šimeri su jako reflektujući, divni su, nije samo da se prelamaju, imaju onako one svetlucave čestice, prosto paleta je fantastična, veliki pogodak, sve preporuke, zaista jedna od onih paleta što bukvalno se mišljenje nije klackalo ni u jednom trenutku. Od kako sam je otvorila, probala i dalje mislim da je fantastična, znači senke su nešto manje od 1 grama, 0,8 imaju, ali mislim da je to super jer prosto prećete i da je potrošite, sad ne znam, ukoliko imate samo nju, možda ćete i brzo potrošiti. Ja što se tiče trošenja senki zaista apsolutno nisam prava osoba da vam pričam o tom jer ih teško trošim, puno ih imam, ali ovo je za svaku preporuku, puna cena je 30 €, ukoliko ne želite, kao što ja nisam želela cijelu Soft Glam paletu, ovo je stvarno fantastična paleta, toliko sam zadovoljna sa njom da nemam reči, odavno me neki proizvod nije toliko raspametio i oduševio kao što me ona oduševila, jer nema ništa bolje nema nego kad kupite high-end proizvod koji košta, ali znači ne žalite ni trenutka, ne nađete ni jednu manu, znači bukvalno vidi se da je vizija kogod da je kreirao, jednostavno, mislim kogod, da li je lično Nastasija ili ima neki tim, vidi se da su oni bili u fazonu hajde da je napravimo, da pored kvaliteta, za razliku recimo od Fenty koji je bukvalno čista plastika, čak nije ni otvaranje praktično, poklopac je mnogo veći i bukvalno treba da zavučem ili bukvalno treba mi sila da otvorim ovu paletu, ovo je bez manje. I najslađe za kraj, Gali. Poslednja je Stone Cold Fox od Colourpopa paleta. Ova paleta daleko od toga da je loša, jako je dobra. Meni se i dalje dopadaju ove hladne nijanse, jednostavno sam toliko sam u tome sada, toliko sam u tim hladnim nijansama, ja mislim da vi imate utisak da je kod mene noć. Ja ne znam, ja komotno ne znam zašto noću ne snimam prosto, jer toliko je ovde mračno nekad i vi niste svesni da ja trenutno 5 prozora imam i da je i dalje mrak, zato što se tako gusta magla spustila napolju, da jednostavno, evo, znači, sati je, ali prosto to je tako. Elem, šta sam htjela da kažem? Velika, znači enormna zamerka za ovo mat pakovanje, ovo ne može da se obriše. Javilo mi se jako dosta devojaka kada sam je stavila na story koji su mi rekle za onaj fazon da se maramica stavi na recimo onaj puder u prahu i da se to obriše. Ne može, zato što su panovi toliko do vrha puni da prosto baš to kad sam uradila ja sam zapravo ovaj ćošak, kao što vidite, razvukla sam prosto boje. Sada, ono što ja, čini mi se da sam se čak s jednom devojkom oko toga dopisivala, nisam 100% sigurna, ali da, mislim da jesam. Većina devojaka, kada sam ih ja pitala za mišljenje o Colourpopu, sva su bila pozitivna i to je sasvim okej i definitivno u pravu ste, pigmentacija je bombonica, znači okej, nema mane, ali šta je fazon? Ja ne vidim nikakvu razliku između Colourpopa i Makeup Revolutiona. Što se tiče strukture senki, kvaliteta senki, pigmentacije, pakovanja i slično. Znači, meni su Colourpop i Revolution ista stvar.
i dopisivala sam se sa jednom devojkom, baš nešto tu kad mi je stiglo ili čini mi se možda kada sam okačila da je potpuno umazano pakovanje, koja mi je isto to rekla i rekla mi je kao nije joj jasno zbog čega su devojke u fazonu Colourpop je bolji i tako to. I ja kažem, objašnjenje po mom mišljenju je samo jedno, zato što je Colourpop nama nedostupan na Balkanu, to jest ne na Balkanu, u Evropi. Da li bih ja ponovo čekala i platila carinu za Colourpop palete? Ne bih zaista. Znači, mislim da nisu bolje od Revolutiona. Sad, ukoliko bi to bilo nešto ovako zaista lepo, jer meni je ova paleta stvarno prelepa. Mislim, znam da je ona prilično jednostavna i znam da kao pa šta je u tim bojama, ali jednostavno meni toliko prijaju ove boje, toliko mi prija da mogu da otvorim paletu i da vidim odmah jednu onako paletu hladnih tonova, da ne moram da preskačem žute, narandžaste tonove, da žongliram kao da li će mi ova neutralna nijansa zapravo da baci na potpuno neku narandžastu, što se dešava zaista čak i sa ovom paletom koju ja obožavam, desi se da zapravo neke od ovih budu jako tople i žute nijanse, iako on deluju na oko neutralne. Znači, toliko mi prija da ja prosto uzmem, otvorim paletu i znam da su mi nijanse, da li se ovo sad trese, ne? Znam da su mi nijanse hladne i da neće da mi baci na žuto ili na, ne znam, nija neku takvu narančastu oker nijansu, s obzirom na, kažem vam, znači ovde je bukvalno ledena dolina, ledeno kraljevstvo i to je ja ovako bleda, kada me senka baci na žuto i oker, pakao. Tako da, kao što rekoh, paleta je sjajna i odlično isplatila mi se, ja sam je kupila na tom nekom sniženju za 20 i neki dolar, 23-4 dolara je bila, super. Carinu sam platila po pola sa drugaricom, tako da i to se isplatilo, ali da je naručujem ponovo pa da plaćam carinu, mislim da zaista ne bih. Kao što rekoh, senke se po strukturi, po formuli i kvalitetu zaista ne razlikuju od Revolutiona. Ja znam da svi mi volimo kada je nešto manje dostupno pa kao naručimo, imamo nešto, ali mislim da zaista Colourpop ne pruža. Ovo će biti jako prljavo. Imam neki utisak da će biti to jako prljavo, ali kao što rekoh, volim je, odlična je, jako joj zameram što se prlja i što se mrvi i to je katastrofalna mana. Evo, svaki put kad je nanesem, neka nova mrljica se napravi koju ja više apsolutno ne mogu da obrišem, ali dobro, mislim da sada kada ja ovaj video okačim, vi ste već videli recenziju ove palete, tako da ovo je samo finalni utisak, mislim da se ništa nije ni promenilo umeđu vremenu, iako sam samo nju koristila od tada i samo nju i koristim, čak ne koristim ni soft glam, toliko o tome, zato što mi je ova nekako ono neutralnija mi je prosto i onda sa njom se našminkam. Kao što rekoh, paleta je odlična, jako mi se sviđa, meni se ova paleta svidjela od prvog puta kada sam je vidjela, planirala sam prosto da je kupim. Ne znam, ono kao nisam još uvijek vidjela neku sličnu ovako veliku neutralnu, to jest hladnu neutralnu hladnu paletu, tako da da, ali kao što rekoh, po kvalitetu ove senke nisu ništa bolje od Revolutiona. Naravno, ugrađujem se, imam samo ovu jednu, ali unutra u njoj imam koliko, 20 i nešto nijansi, 6 puta 5, 30 nijansi, tako da od ovih 30 nijansi nijedna se nije bitno istakla da mi pokaže da je nešto drugačije od Revolutiona ili nekog drugog drogerijskog brenda, ali da kažemo Revolutiona, tako da to je otprilike moje mišljenje i jako me zanima vaše mišljenje, pišite mi dole, apsolutno slažete se, ne slažete se, pišite mi dole u vezi Colourpopa i posebno u vezi Revolutiona, jer ja zaista stojim pri tome od prvog dana od kako sam probala Revolution da su to zaista fantastične senke i da vrše zaista odličan posao, možda ne na profesionalnom nivou, koliko se snimate, slikate, pravite tutoriale, razumem, naravno, ne vrše vam podjednako dobar posao kao neka neverovatno dobro formulisana šimerasta senka iz neke high-end palete, razumem to, ali za dnevnu varijantu vrše fantastičan posao, noćnu izlaske, sve to što se ne fotografiše pod reflektorima, mislim da zaista Revolution nema manu. Tako da to je to, pišite mi dole vaše komentare, utiske, mišljenje, šta ste probali od ovoga, znate već koja je procedura što se tiče pisanja komentara, čekam vas dole da ćaskamo, lajkujte
lajkujte ovaj video obavezno ako vam se dopao, pišite mi šta biste još želeli da vidite, pišite mi neke predloge i ideje za videe, pošto zaista nekako je jako teško konstantno imati inspiraciju za ovako tematske videe, tako da pišite mi slobodno šta biste to htjeli da čujete od mene, možda neka tema, možda neki chit chat video, možda neki story time, slobodno pišite mi predloge, obavezno slušam vas, vidimo se nekom od sljedećih videa, umeđu vremenu hidrirajte se i čuvajte se, ne opuštajte se, videla sam svašta za ovaj doček nove godine, slavilo se, nemojte ljudi to da radite ni sebi ni drugima jer situacija je daleko od stabilizacije, tako da mi smo i dalje u lockdownu ovde, nama je produžen lockdown, mi i dalje pretvara se ovo jednu tužnu priču. Uglavnom, znajte da van Srbije situacija ozbiljna, zategnuta, da mere ne popuštaju, da ja ne mogu da im dokupim tepih zato što situacija nije ni malo najedna. Vidimo se. Vidimo se u nekom sljedećih videa. Ćao!